Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na konferenciju za novinare pred utakmicu 26. kola Superlige Srbije, koja će se odigrati u subotu 11. marta sa početkom u 16 časova na stadionu Karađorđe, gde se sastoje ekipe Vojvodine i Čukaričkog. Tim povodom sa nama je šef stručnog štaba fudbalskog kluba Vojvodina, gospodin Radoslav Batak, koga ćemo zamoliti da nam iznese svoje očekivanja od predstojeće utakmice. Sutra nas očekuje jako važna utakmica, u kojoj Vojvodina ima bezbroj motiva. Jedan od njih je i taj što u poslednjih pet utakmica Vojvodina nije slavila pobedu. Tri poraza i dve nerešene utakmice. Zato bih želeo ovim putem da pozovem sve naše navijače. Sutra navijačka grupa firma slavi 34 godine od svog osnivanja. Sve naše sugrađane, sve naše prijatelje kojima je Vojvodina u srcu, da dođu i da nas podrže u što većem broju, da zajedno dođemo do pobede. Hvala vam. Da li ima pitanja za našeg sagovornika? Da li biste ovu utakmicu okarakterisali kao utakmicu sezone, da ćete vidjeti šta se ona donosi i odnosi? Pa to sam isto rekao za prošlu utakmicu u Beogradu protiv Voždovca, isto je bila okarakterisana isto sa razlogom kao i ova sutrašnja kao utakmica sezone. I svaka naredna će praktično biti utakmica sezone po svojoj važnosti i po svom karakteru. Hvala vam. Da li ima još pitanja? Izvolite. Čukarički u dobroj seriji, odnosno poraz za Crvene zvezde, šta nam možete reći o vašim impresijama o timu, o protivniku sutrašnjem? Pa već sam rekao u uvodu samim tim da Vojvodina nije slavila poslednjih pet utakmica, dovoljno govori o ekipi Čukaričkog. Međutim, akcenat je na nama. Od prvog dana govorim svojim igračima da imaju kvalitet i da to mora pokažemo na terenu. I više bi se obazirao i pričao o nama. Imali smo i nekih malih poteškoća ove nedelje i u toku same prošle utakmice Malbašić je, da kažemo, igrao polubolestan i izdržao je skoro čitavu utakmicu, gde se to odrazilo i ove nedelje, gde nije dva dana trenirao. Kabić još nije sasvim fit što se tiče zadnje lože. Imali smo juče da je i golman Simić isto dobio grip gde nije trenirao i dobra stvar je da se vraća Uroš Vitas posle četiri žuta kartona. Tako da ćemo videti danas s kim do kraja možemo da računamo. Šta je bitno, ono što mi možemo da obećamo, a to je da nijednog trenutka nećemo odustati, da ćemo se boriti i da ćemo dati sve od sebe da dođemo do pobede. Pa za jednog sportistu to treba da bude pozitivan pritisak, podstrek i motiv. Samim tim što ste rekli da nije pobeđena ni jedna ekipa koja je bila u vrhu. Ja mislim da nam dodatni motiv ne treba, a što se tiče pritiska, to je taj pozitivni pritisak koji treba da tinja do pred samu utakmicu i onda samo jakog srca i hladne glave možemo sve to da promenimo na kraju u konačnom ishodu. Hvala. Da li ima još pitanje? Da li ste imali možda neki sada poseban razgovor sa igračima, motivacijeni na nekom psihološkom nivou zbog svega što se dešavalo u prošlosti, kako bi ih sad nekako dodatno pripremili za ovaj meč? Svaki dan se susrećemo sa nekim situacijama gde pokušavam da im prenesem nešto i svog ličnog iskustva gde mi je doprinjeno da dobijem taj dodatni motiv i od naših uspešnih i proslavljenih sportista. Tako da kažem, na svakodnevnom nivou imamo te razgovore i motivacione i ono neko iskustvo koje mogu sam da prenesem, koje sam imao kroz karijeru. Da li ima još pitanja?
Ukoliko nema više pitanja, hvala što ste prisustvovali konferenciji.